idi ga izljubi. Vidi, ovo se nije desilo da dok peva, pevač ima sva četiri. Šta se nije desilo? Da ima sva četiri nije ni završio pevanje. Odavno to nismo vidjeli. Ja uopšte nisam očekivao da će se ovo odvijati ovako večeras s obzirom na situaciju koja je večera. Znači da ali evo, jer mogu ja prvo ovdje, samo da kažem. Jel vidiš sada šta znači fair play igra, žiri koji vrlo zna da nagradi kad ste dobri. Kad je dobro, ne možeš da ne daš da. Ti si na početku bio moj favorit, onda si se negde na putu izgubio u svemiru, negde si nestao i sad si se vratio, sleteo si na zemlju u velikom stilu. Ovo je tvoje od početka najbolje pojavljivanje i pevanje. Bravo. Hvala. Viki! Ja bih se složila da je ovo od početka tvoje najbolje pojavljivanje. Prošli put sam imala neke zamerke kod tebe i to sam ti rekla. Drago mi je da si sve to uvažio, da ti je to bilo samo onako jedna dobra motivacija i bravo za večeras. Sve mi se dopalo. I styling, i kako si igrao, i tvoj pokret, i odabir pesama. Energija. Sklopio si se. Znači, sklopio si se. To si ti. To si ti. Ko je pomogao? Kemiš? Da. Miroljub je zadužen, on je izabrao drugu pesmu, a Milošu zahvaljujem. Miloš Vujanović, on je mnogo pomogao, vežbali smo, trudili se. Satima na video kolu. Bravo. Despiću. Bravo. A Zlata za styling? Zlata i moja supruga, moram da napomenem. Supruga također zajedno sa Zlatom u korporaciji. Slažem se, mislim da si skroz drugi lik od svih onih krugova pre toga, da je ovo skroz drugi neki Baja, tako da ono svaka čast Bajiću moj. Drugačije je skroz nešto. Kad si rekao Baja, te podsjeća na Nedeljka Bajića. Da, podsjeća na Baju, tako i otpeva. Ali ima i taj izvan, ti bi stvarno mogao kao Baja i te pesme i to vas dvojica u duetu biste bili bomba. I pozdrav za Baju, gde nam je Baja? Kući je Blej. Pa verovatno. Ja staro Baju 100 godina nisam ni čuo, ne vidim, teško je doći do Baje. Dragane, ali ozbiljno. Dobar si bio, odlično. Hvala vam puno. Pa 4 da imaš. Pa pohvali još malo, bre, Bostanac, bio je to. Mentorka, izvoli. Pa, mi smo se posle duže vremena videli na video kolu kad je vežbao sa Milošem i ja sam rekla, pošto u prošlom krugu svi su bili u pravu, ti si neki sunovrat krenuo i ja sam potonula zajedno sa tobom i onda sam rekla, vidi, ja se vraćam, ali probaj da me ne obrukaš. I očigledno da si prihvatio moj savjet i želim ti mnogo sreće i tebi i tvojoj porodici. Velika stvar je, on je poslao porodicu u Srbiju, a ostao je, pošto mora da radi u Lincu, i onda je sa Milošem bio satima na video kolu i vežbali su. A živiš u Lincu? Da, u Lincu. Mislim, mesto pokraj Linca, Traun. Ali to je tu 2 kilometra. Uglavnom, svaka čast. Hvala lepo, bravo. Podrška, ako imamo. Imamo, tu su svi. Pa Joki, nemamo Ognjene. Što se Igora tiče, ovdje su pretežno uvijek lijepe žene. Ali mi nismo htjeli da tu reknemo, pa nismo pričale puno, pa zato samo moramo malo pričamo. Ali reci mi, eto, makar nešto 4, da, možda zaista njegovo najbolje izvođenje na ovoj. Jeste, preponosni smo na njega. Znamo koliko si se trudio i koliko si radio i svu sreću ti želimo dalje. I veliki pozdrav za našu mentorku, jako nam je drago što ste se vratili. Hvala, Mila. Ja opet moram kažem, meni je drago Zoko što si se vratila, idemo dalje, Igore, bravo! Bravo, izvoli Igore, uživaj. Hvala puno još jednom. Do narednog kruga.